pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy televizije. Evo nas ponovo u našem studiju. Naši gosti ovoga jutra su gospodin Milan Parivodić, advokat, naš dragi gost, ali ovoga puta je sa podmlatkom gospodin David Parivodić, koji neće nam pričati o advokaturi i ovim teškim našim temama. O, reformama. On je državni... Krizama. Prvi maj, nemojmo odmah. David je, inače, državni prvak u veslanju sa 14 godina, dve zlatne medalje. Da li sam dobro informisana? Da. Da. Svaka čast, čestitamo. Evo, recimo, mi kad smo bili mladi, mi smo najviše jednom godišnje gledamo onaj duel Oxforda i Cambridgea. Da. I to smo svake godine gledali šta rade gospoda, kako veslaju. I mnogi sinovi tvojih prijatelja su veslači, takmičari, dobili su... I čerka moja je veslač. I tvoja čerka je veslač. Da, vesla u Americi, jeste. Svaka čast. I ona... Dorotea. I ona je dobila najbolju stipendiju. Jer preko veslanja može se dobije stipendije na najvišim univerzitetima sve. Može, ako si dobar veslač i dobar đak, u kombinaciji možeš. Dakle, draga deca, ukoliko gledate, ako ima dece, dakle, ako ste dobri đaci, može sve. I požrtvovani veslači, moraju mnogo da vežbaju. U svakom sportu. Odakle je bilo prema veslanju? Jeste li vi nekada? Ona takmičenja Oxford, Cambridge, one veslačke regate. Da, pa to je najotmeniji sport. Da, i onda si ti decu naterao da veslaju. E pa čekaj, to sam želao da vas pitam. Kako smo došli do veslanja? Pa prosto odveo sam ih i njim oni su se zaljubili. David kaže, meni je veslanje lepše od sna. Nešto najlepše. Davide, evo ti si tu. Koliko ti treniraš uopšte? Ja treniram sada 2,5 godine. A koliko puta dnevno? Treniram svaki dan, imam trening. Svaki dan? Ideš i u školu i treniraš? Da, prvo u školu, pa prvo na trening odem ujutru, verovatno oko 6:30-7 ujutru i onda odem u školu. Da vidite, tebi prvi maj uranak svaki dan. Koji nam uranak osvoji? Pre neki dan imao trening u 5:45. U Partizanu je. E, dobro, kad god govorimo o sportistima bilo kog sporta koji su uspešni, tu uvek stoji veliko zalaganje, požrtvovanost, odricanja mnoga. Kako tebi se to pada? Nije lako ustajati nikome tako rano, posebno odlaziti i trenirati, ali očigledno je sve to dovelo do rezultata za dve medalje. Pa, navikao sam se manje više na to posle nekih 2 meseca. To da se budim baš rano, oko 5:30 ujutru i onda u školu. Navikne se. A gde veslate? Na Adi, Cigani? Na Adi. Veslamo nekad i na Savi. Kako škola trpi? Da li trpi? Kako postižeš sve obaveze? Ocene, ako išta postavili su mi i bolje ocene. Zaista? Da, zato što naučio sam bolje da se fokusiram na veslanju i onda mi to i uticalo na školu. Koncentracija, fokus, a drugo budan si. Ranije bavljenje sportom i studije su se isključuje. Mada imamo mi vrhunski sportista koji završaju fakultete. Najbolje fakultete završavaju veslači. Bukvalno Ivy League fakultete. Jer šta je to interesantno? U drugim sportovima, recimo u košarci, nisu Ivy League fakulteti, univerziteti, najbolji košarci. Mada i NBA košarkaši. Ali NBA košarkaši, mnogi su završili fakultete zato što je tamo pravilo da oni igraju prvo fakultetsku ligu, pa tek da onda prelaze. A ranije, ko nije završio fakultet, nije mogao da igra. NBA sad su to zanemarili, ne mora da su završili fakultet. Ali bilo je tad pravilo da mora da završe fakultet. Ali što ima smisla, jer mnogi lovci na talente, da tako kažem, u svakom sportu prepoznaju potencijal nekog sportiste vrlo rano, već od 10, 12, 14 godina, kada deca su u školi, pa onda izađu iz tih školskih obaveza zbog preopterećenosti treninga i svega, i onda shodno tome ne završi i škole. I zato je u suštini jako važno da... Ne, da vam kažem, ovde u Partizanu kako podižu decu, to je zaista jedno ozbiljno vaspitanje gde se ozbiljno zna red i gde dobar veslački trener neće dozvoliti detetu da uđe u čamac ako je dobio trojku. Završena priča.
Ne možeš da budeš loš đak i veslač. Kaže, ja glupaka u čamcu neću. Samo ako si dobar đak možeš da veslač. Kazna ti je neću ući u čamcu, sam ocene. Nema treninga. Nema. Nema. On insistira da ti budeš dobar đak, da celovita ličnost mora da se formira. On neće pola čoveka, on hoće celog čoveka da formira i insistira na tome kada je vrhunski veslač, insistira je na tome da deca mogu da dobiju stipendiju da odu u Ameriku na najbolje fakultete. To je zaista pohvalno. Tako da je to stvarno fascinantno šta ti ljudi rade. Milane, ko ćemo se vratiti posle na temu i sporta i svega, ali želim sa vama da pokrenem ovu temu koja je u vašoj oblasti i usko stručna. Mi kada govorimo i o sportskim klubovima, između ostalog, i oni zavise doniranje za sportske klubove i otvaranja i raznih terena i mogućnosti za naše sportiste da imaju gde da treniraju, sve to zavisi od državnog budžeta. I mi kad govorimo o našoj ekonomiji, ona je zapravo ključni faktor da li će neki naši sportisti imati uslove da se ovde pripreme da bi mogli sutra da odu i da postanu predstavnici Srbije u nekim mnogo jakim i kategorijama i da se rangiraju u svetu. Jačanje naše ekonomije i tekako je sada dosta zaslužan i Otvoreni Balkan. Kako Otvoreni Balkan utiče na jačanje naše ekonomije i generalno ekonomije u regionu? Otvoreni Balkan je u stvari produbljivanje CEFTE koju sam ja svojevremeno potpisao. A to znači slobodno kretanje roba. Čega, nekad je i Hrvatska bila član toga. Vrlo kratko, jer je ušla u Evropsku... Da, bila je nekoliko godina, tako je. Ali bila i Hrvatska. I to su prve te otvorene granice bile u okviru CEFTE. Jeste. I to znači u stvari da Srbija je u tom regionu Otvorenog Balkana u stvari izvozna privreda. Mi imamo tu neto dobitak u spoljno-trgovinskom bilansu i velike su koristi od CEFTE za Srbiju, ali ne samo za Srbiju, i za sve učesnike u CEFTE. To je sada Otvorenom Balkanu. Milane, postoji neki podatak da je izvoz Srbije u Bosnu i Hercegovinu veći nego u Rusiju, Kinu i Ameriku zajedno. Tako je. Jer mi smo osuđeni jedine druge, ove su privrede komplementarne i da jedinu šansu možemo naći jedni drugi. I naša roba je cenjena u Albaniji, na Kosovu, u Bosni, u tim okolnim zemljama, zemljama bivše Jugoslavije. Naša roba se smatra premium robom. Kao što mi nemačku robu smatramo premium robom, za Albance je su naši slatkiši, soko štarkovi, premium roba. Kad vide Made in Serbia... To je znak kvaliteta za njih. Dakle, jačanje regiona dovodi do toga da... Uopšte, pa naši univerziteti su za Albaniju bili znak kvaliteta. Albanac koji bi završio univerzitet u Beogradu, to je kao da u Berlinu Srbin završi. To je relativno. Zaista mnogo puta govorimo o tome i inicijativa Otvorenog Balkana je dovela do toga da ne samo jačanje turizma, što je vrlo logično jer se mnogo lakše i jednostavnije putuje u nama okolne zemlje. Trenutna je situacija da to Albanija i Makedonija, u nadi da će se taj Otvoreni Balkan širiti. Očekujemo Podgoricu, očekujemo Sarajevo. Praktično, tek tada, ako se te granice učine nevidljive, svi nacionalni apetiti svih ovih zemalja se završavaju tim. I Srbiji samo mir treba da bi bila lider u regionu. Tako je. Tako je, apsolutno. Jer ona kroz rat ne može ništa. Probali smo, pa... Ne vredi, pa kakvi. Samo mir. I mir, stabilnost i institucije države. Institucije države koje podržavaju privredu. Koje daju garanciju da ćeš u slučaju nekog spora efikasno rešiti sudski postupak. E sad, Milane, ti o tome si dosta govorio, ali i bio si ministar. Nijedan strani investitor nije priznavao srpsko pravosuđe. Uvek je tražio međunarodnu arbitražu i, nažalost, još od pre rata, od onog parking servisa, nema međunarodne arbitraže koju nismo izgubili. Od satelita, znamo šta je sve bilo za... Pa sada se, čini mi se, malo to menja. Je se menja. Evo, ti si i vrhunski advokat. Ima tu dva faktora. Jedan faktor je što su se pojavili ti takozvani spekulativni tužioci. A to znači da izmišljaju, pakuju slučaj da bi pobedili Srbiju pred arbitražom. I onda
To i tim arbitrima može da bude očigledno da se radi o jednoj prevari gde nastoje na silu Boga milione, desetine miliona da izvade iz srpskog budžeta prevarom. I oni često gube... Sada znam da je recimo jedan spor od 300 miliona gde je Srbija bila tužena užasno, mislim, potpuna prevara. Srbija je bila tužena za 300 miliona odbačeno. Rešen slučaj takav. To se sad dešava. Ali, s druge strane, i država mora jako da vodi računa u postupanju sa investitorima da ne da materijal za tužbe. Ove situacije u rudarstvu su vrlo osetljive i mogu da proizvedu tužbe ukoliko država ne radi strogo po zakonu. Tako da, tu postoji opasnost i mora da se obrati pažnja da se radi po zakonu, da ne bi otvorili sebi meki trbuh za užasne tužbe koje bi bile opravdane. Rio Tinto, kad su stranci kupili naše cementare, ljudi su oduševljeno to shvatili, ali nisu shvatili te ugovore, jer mi praktično dajemo strancima sva eksploatacijona prava. Ali taj stranac koji cement ovde proizvodi, on ga proizvodi i on ga ovde i prodaje. I ovde plaća porezi za poštovano Srbe. Žale se ljudi da izvoze dosta cement kad je cena velika i da često ovde nema cementa za... To ne znam. Pričaju mi ljudi koji su investitori u građevinarstvu. Oni traže što veću cenu. Gde je veća cena, oni će prodati tamo. Znaš šta, što se tiče tih investitora, nije potpuno tako, ali sećam se kada su Japanci bili u naponu moći 89. 90. 91. i onda su kupili neki ogroman objekat, čuveni istorijski objekat u Londonu. Onda su Margaret Thatcher pitali, pa šta sad, kaže, su nas odkupili Japanci. Ona kaže ovako, kaže, kaže, jesu odnali tu zgradu? A oni kažu, pa nisu. A kaže, a gde su pare? Pa kaže, pa u Engleskoj. Pa kažu, čemu je problem? To je tako bilo i u Americi kad se pojavio Sony, kao najveći... To je Sony odkupio tu zgradu, tako je, sjećam se toga. Da, on je kupio i hollywoodske producente i Sony je bio hit u to doba. Da, da, jeste. E sad... Ko se interesovao za nas, evo, kad si ti bio ministar? Dugo nije bilo političke stabilnosti i nije bilo nekih većih investicija. Za nas su se u to vreme mnogo interesovali, recimo, Grci su bili aktivni ovde. Oni su došli sa bankama. Austrijanci su bili aktivni isto jako. Oni su sve bili kao posrednici. Ne, Grci su dolazili baš u svoje ime. Grci su dolazili u svoje ime, Austrijanci su dolazili u svoje ime ili kao ekspoziture nemačke privrede. Nemci su u to vreme počeli da dolaze. Nemci su masovno počeli kasnije da dolaze. U to vreme ja se sećam da ja odem kod, recimo, ministra privrede Nemačke. Kažu mi, slušaj, ubistvo Đinđića je zatvorilo Srbiju potpuno u očima Nemaca. Znači, kaže, kad je ubijen Đinđić, do tada su zvrjali telefoni svaki dan i pitali za Srbiju da li da idemo, gde da idemo, šta da radimo i tako da. Sa ubistvom Đinđića oni su ljudi bili... šokirani. Dakle, jedan od glavnih faktora je politička stabilnost. Nije zazvonio telefon. Jedva smo uspeli da ih ponovo animiramo malo. Ta politička stabilnost je broj jedan. Mi to nismo možda shvatili kao građani. A pored političke stabilnosti, koja rezultira boljom infrastrukturom, boljim uslovima, mi evo, od kada nam je stigla IKEA, nam je bilo jasno šta znači i zašto je došla u tom trenutku, da je to bio prvi trenutak kada je Srbija bila bezbedna zemlja, u svakom smislu te reči. Sad ću da vam ispričam baš priču u vezi IKEA. 15 godina su oni... Pazi, direktor IKEA mi je pričao. Su oni 89. godine razmatrali Srbiju i Mađarsku kao prve zemlje u istočnoj Evropi u koje će da uđe IKEA. I procenili su da u tom momentu Mađarska ima bolji zakon o stranim ulaganjima nego što ima Jugoslavija. A to je vreme bio Ante Markovića. Da, to je 89. godina i otišli u Mađarsku. I nama IKEA umjesto da dođe 89. godine zbog tog pravnog deficita... Stigla 2019. Mislim, koja je... 30 godina. Koliko je para iscurilo iz Srbije u Mađarsku? Znači, pola Srbije otišla u Mađarsku i kupuje IKEA-ne proizvode za tih 30 godina. Ali evo, Milane, ti si mlađi od mene. Pojavio se jedna prodavnica IKEA ovde u Beogradu. Ona je bila u onom podzemnom prolazu između Jugopetrova, NIS-a i Hajata. Jer je i Hajat bio... deo Jugopetrova, NIS-a, proizvod. I sad mi uđemo, znali smo mi šta je IKEA, uđemo u prodavnicu,
To su bili neki ukrasi za novu godinu. Drangulije, da, da. Ali drvene. Ali nama je to bilo IKEA da se kupi. Ako McDonald's, to je snaga brenda. Snaga brenda. Tada i McDonald's došao na Terazije, na Slaviju. Sveće se ti šta je to bilo. To je 100 metara su ljudi čekali. Ali ja sam slučajno bio na otvaranju McDonald'sa u Moskvi, gde su do Puškinovog spomenika po nekoj ciči zimi ljudi čekali da uđu. Čekaj, se sećaš ti kad su naši navijači otišli u Zagreb i tamo na znaku napisali McDonald's 400 km. U centru Beograda. Mi zaista govorimo o tim velikim i brendovima, investitorima. Oni mapiraju Srbiju u svetu i kao jednu mirnu, stabilnu, integrisanu zemlju u globalne tokove. Dakle, to je nešto što je suštinski jako važno za našu poziciju sutra, u svakom smislu. Više se ulaže u Srbiju nego vidimo 60% svih investicija u regionu dolazi u Srbiju, čak više nego i ove zemlje koje su članice Evropske unije i NATO-a. Zato što je vlada pokazala vrlo fokusiran napor da se to ostvari. Znači, vlada kad hoće nešto da uradi, kad bi hteli da reše pitanje pravosuđa, oni bi to umeli da uradi. Samo treba fokusiran, da hoćeš, fokusiran napor. Ozbiljno su radili na privlačenju stranih, ja to kažem kao bivši ministar, za tu oblast, ozbiljno su radili i postigli ozbiljne rezultate. Nema tu razgovora. Samo treba da hoćeš. Sad moram da se uključim ovako kao glas naroda, ne sa idejom da bilo koga pravda, nego da nađemo logiku. Često su naši građani izlazili ljuti, kažu, evo stranim investitorima je omogućeno nešto što nama nije, oni imaju veće olakšice. Hajde samo da pojasnimo vrlo slikovito da nakon dolaska velikih investitora kojima se omogućava da dođu u Srbiju i da podignu ekonomiju na noge, automatski se malim preduzetnicima i našem narodu običnom poveđava budžet i to je mogućnost da funkcionišu. Dakle, mi moramo od nekuda uzimati novac, to je on mora od nekuda se ulivati u zemlju. Gdje, ali ono se nove tehnologije i nova tržišta. Pravila o davanju subvencija formalno pravno su jednaka za domaće i strane preduzeće. Činjenica je da strana preduzeća u većem broju dobijaju te subvencije i za to postoje vrlo konkretni razlozi za koje su meni objašnjavali u Razvojnoj agenciji Srbije. Naprimjer, u pripremi planova, tržištu. On mora da pokaže tržište koje će mora dokaže tržište. Imaju nove tehnologije i imaju kapital. Jeste, i u tom smislu. To naši investitori nemaju. Imaju poneki. Imaju poneki. Neki naši investitori su vrhunski, ali ne u tom broju. Drugo, kada dođe velika kompanija, ona, njoj trebaju snabdevači i ona mobiliše još 30, 50, 20 domaćih kompanija koje su često porodične firme na proizvodnje nekih delova. Znači, čitav lanac povuče iza sebe. S druge strane, kao što je neophodno privlačenje stranih investitora, apsolutno je neophodno osnažiti srpski pravni sistem, jer bez njega Srbin se ne osjeća sigurno da ulaže u sopstvenoj zemlji. Znači, nijedna zemlja nije uspela samo na bazi stranih investicija da se podigne. Ti moraš da imaš aktivnu preduzetničku klasu koja veruje svom pravnom sistemu da bi profunkcionisalo to. Te dve stvari su u debalansu. Kad ćemo doći do toga da možemo da verujemo pravnom sistemu? Kada budu odlučili na vrhu vlasti da pravni sistem unaprede onoliko koliko su se trudili oko stranih investitora. A da li je to nešto što sme da se dira? Ja sam dao vrlo konkretne predloge u Nedeljniku. U listu Nedeljnik dao sam vrlo konkretne predloge kako treba unaprediti pravosudni sistem. Prva stvar je, privuci najbolje ljude. Daj im plate koje su konkurentne platama u dobrim advokatskim kancelarijama, omogućimo jedan kvalitetan, materijalno kvalitetan, a intelektualno. Znaš kako? U suštini sudija je u jednom privilegovanom polubožijem položaju. Gde on deli pravdu. To je jedna pozicija najvišeg dostojanstva. I ti ćeš da pristaneš i na nešto nižu platu da bi imao to društveno dostojanstvo, da ti budeš taj koji deli pravdu. Ali neće pristati da ti plata bude 20% ili 30% od onoga što bi imao recimo u advokaturi. Ali Milana, oni su... Znači, moraš da podigneš plate na jednoj strani, ali moraš
da postaviš značajno više kriterijume za prijem. Naprimer, ja insistiram na tome da je neophodno da se zna strani jezik i da se prati još jedan veliki pravni sistem. Ne možeš ti sa fondom ideja lokalnim da unapređuje srpski pravni sistem. Ja sam moram da spitam, pošto ne razumem. Kao inženjeri, ti kupiš od Nemaca ideje, od Amerikanaca, od Japanaca, ti kupiš ideje tehničke. U pravu, isto tako ti moraš da kupiš ideje iz drugih pravnih sistema. Ako ne znaš strani jezik, ti si zabarikadiran, ti si enkapsuliran, ti nemaš razgovor sa velikim svetom. Znači, sudija mora da prati još jedan pravni sistem. Znači, kaže, nema vremena. Pa povećaj broj sudija, povećaj mu platu, daj magistrima da budu sudije i polako, znaš, iz advokature izvlači kvalitetne ljude. Vi ste sad rekli da je jako važno da se vlast upori u tome kao što je za strane investitore. Kako vlast ima utice na sudstvo? Jer mi smo mnogo puta upravo o tome polemisali kako je zapravo vlast... Oni ne smeju da se bave time. Da imaju čak položaj bolji nego političari. Vlast može da promeni stvari... Zakone. Zakone. Zakone može. Zakone. A može i da postavi pravila o kvalitetu ljudi koji će ući. Ja uopšte ne kažem da kvalitet ljudi nije dobar, ali smatram da za određene oblasti prava treba angažovati ljude koji su najmanje magistri nauka u toj oblasti prava. Da treba izvršiti dalje specijalizaciju u sudovima. Da treba iz advokature izvući iskustvo, i ne samo iz advokature, iz, recimo, ministarstava. Ti u ministarstvima imaš ljude koji su doktori nauka, koji su vrhunski. Zašto njega ne staviš za sudiju, recimo, upravnog suda ili čak vrhovnog suda u poreskoj materiji? Moram opet da vas pitam, ko da ga stavi? Razumeš, iz ministarstva financija uzmeš vrhunskog doktora nauka i staviš ga za sudiju. A ko da ga stavi? Nas postoji... Milane, samo mi to recite, to mi je važno. Konkurs. Ali taj konkurs ne otvara vlast. Mene buni, to želim samo da saznam, da me usmerite. Visoki savet pravosuđa. Ali je suština da kod nas... I kod njih postoji konkurencija. Kod nas ti imaš protok ljudi iz suda prema advokaturi. Iz suda u neke druge prave. Ali ti nemaš dolazak u sud, recimo, u 40. ili u 50. godini. U velikim pravnim sistemima... Ali sudije su kao kasta, Milane. I oni se drže kao kasta. Pa nije da baš oni žele sve to što vi govorite. U Americi, u Engleskoj, ti sa 50 godina kad se umoriš od advokature, kada kupiš sebi jahtu, onda postaje sudije kao gospodin čovjek sa novcem na bankarskom računu, ti se baviš ozbiljno sudovanjem i deliš pravdu. Tako je. Ali opet imaš neku platu od 10-12 hiljada evra da ti ne trošiš baš ušteđenu, nego da možeš da živiš kod čovjeka. Ja sam ovde predložio da se dupliraju plate sudijama u nedeljniku, prednom dva meseca mi je izašao taj članak. Detaljno sam predvideo direktno mere na tome da se unapredi znanje o sudovima i kvalitet rada. A to nećeš postići ako staviš bolji kompjuter ili ako okrećeš zgradu. Ti moraš da pojačaš ljudi. Moraš da osnažiš ljudi. Ali evo, mi smo čitali Depeše Wikileaksa. I to su užasne scene. Razni ministri odlaze u američku ambasadu, pitaju da li možete uhapsiti neki kriminalac, da li nešto, ovo, ono. To govori se da je praktično to pravosuđe postavljeno posle 5. oktobra i pošto su oni nesmenjivi, ne može nikakav vlast ništa da im uradi, da su oni nedodirljivi. Ali iz onih scena ima toga. Zbog toga me buni ovo što vi govorite. Ti imaš vrlo jasne zakonske mehanizme u slučaju nezakonitog presuđenja. Ti moraš da smeniš sudiju i ne samo to, on je krivično odgovoran, ako sudi protivzakonito. Ovde postoji taj jedan izgovor, kaže sloboda sudijskog uverenja. Jeste, sudija može da tumači zakon na nekoliko načina, ali mora da se kreće u okvirima parametara zakona. On ne sme da sudi protiv zakona, je to zato što on tumači zakon protiv samog zakona. To ne moguće. Kod nas je sudstvo najčešće jako sporo i to je ono što je najveća boljka našeg pravosuđa. Ja mislim da imamo problem kvaliteta sudovanja. Između ostalog. Ovdje se insistira na brzini, nije samo brzina, kvalitet razmišljanja. Ti moraš da proširiš fond misli sa kojima barataš. Ti si vrhunski pravnik, ali mi građani često kad vidimo neke presude, oslobađajuće ili neke neverovatne stvari, ne možemo da poverimo da je to doneto. Sve te presude nemaju nikakvo opravdanje. Govori se da i tu postoji korupcija među sudijama, da mogu da se kupe presude ako ne mogu da se naruče. Ima tu svega.
Ne možemo... Ima tu svega. Tako je konstituisan sistem da duboka država očigledno da prožima vrh pravosuđa. Duboka država prožima vrh pravosuđa i svaki slučaj koji je osjetljiviji ili kako je, kad je slučaj veće vrednosti, počinje sistem da se trese i skoro da se ruši. Nema čvrstinu. Institucije nema čvrstinu. A drugim rečima, karakter ljudi koji radi u tim institucijama je nedovoljno dobar. I zato ja insistiram na ojačavanju karaktera ljudi. Milene, mi moraš da imaš nepotkupljive ljude, 100% nepotkupljive. Da, ja ću vas zamoliti da mi ovaj razgovor svakako nastavimo i da mnogo pričamo o ovome. Imam mnogo pitanja, ali mislim da je bilo malo vremena, nisam želela baš previše da prekidam, iako sam vas prekidala. Ne, zadovoljstvo mi bilo da se ponovo vidimo posle duže vremena. Tako je, hvala vam najlepše, Davide. Nemoj se optereći o ovim teškim temama, polako, ima vremena za sve ovo, mi ti želimo puno uspeha. Puno uspeha u tvom sportu i što si primer kako mladi ljudi mogu da sve stignu i postignu i da budu dobri đaci i da budu dobri sportisti. Može da pohvali svoje trenere samo da... Aj, može, može. Da pohvalim Gorana Todorovića i Nikolu Simovića. Oni su moji treneri trenutni i moj bivši trener Petar Ibručić koji me je naučio da veslam. Mi njih pozdravljamo, posebno pozdravljamo ovo što ste Milene rekli, da samo dobar đak može biti i dobar sportista. Vidimo se uskoro ponovo.